Hangi? Šta je problem, pomagam sam. Znači, nemojte da podmećete ruku ovako pod štap. Slomit će vam partner ruku. Znači, ako štap naiđe ovako i vaša ruka stane ovako, slomit će vam ruku. Sumnjam da će štap da se slomi. Vaša ruka pada od ozgo na dole i u momentu kontakta menja smer štapa. To znači, doći. Brže. Ajde, ja ću malo s tobom obreš, šta se plaća? Da li razumete, svaki put ruka skloni taj štap, koliko god brzo taj štap došao s jedne ili sa druge strane. Ne podmećite ruke. Dalje, pre nego što partner dođe, ne stojite ovako, nego u momentu kad zamahuje, idete dole pa gore telo, dole, gore i idete ukosom unazad. Znači, pogledajte. Dole, gore. I sad kad se dodirnemo, moja ruka pada. Treba da napravite talas. Znači, dupli talas, ovako. Znači, gledajte. Dole, gore i tamo. Druga strana, gledajte. Da li vidite ovo, preko što, znači moja ruka ode gore zato što moje telo ode gore, krećem tamo, dole, gore i tamo. Znači, više na ovo, gledajte, dole, gore, tamo, dole, gore, tamo. Ajde, pravite, dole, da li vidite njegovo telo kako ide dole, pa vaša kolena gore, pa je onda ponovo dole. Daj, još jedno, druge strane. Kolena dole, gore, kolena dole, kolena gore, pa tamo. Da vidite kako se njegovo telo ljulja na ovakav način. Pogledajte, ja ću, neću ga bacati, samo ću to da vam. Da vidite kako njegovo telo uradi ovako, tamo. Pravite. Da bacite partnera, zamahnite drugom rukom, kao da hoćete da ga udarite ovom po vratu, bridu. Znači, kreće lakat i brid na unutra i onda ta ruka treba da stane. Ta energija tog zamaha, pošto nije završila tamo gde ste išli, jer je telo stalo, se prenosi preko ramenog pojasa na drugu ruku. I to ga baca, ne? Trzaj morate da napravite u momentu kada partner prolazi dole, gore, pored vas. Sada celo vaše telo, znači kad ga dignete, u tom momentu morate napraviti trzaj, a ne kad ga spustite. Znači gledajte, ovo je, znači ovde je prvo bilo u mestu gore i malo ka njemu, ovo je gore, dole, gore, i sada kad ovo sve ide, idete trzaj. Kad je on gore, nekada je dole. Znači, gledajte iz druge strane. Dole, gore, sad je trzaj. Sada morate da uradite ovo. Ovo. Da dignete ovu petu, da zatvorite na unutra i da trznete celim telom i pukom, znači celim telom. Tako da on mora da ima impuls koji ga izbacuje, gledajte. Rekao sam ide kao da će da udari i tako dalje. Za slučaj da je njegovo telo bilo inertno i da je zaostalo, ova ruka ga kači njegovo telo i izbacuje iz ravnoteže i gura dalje. Znači ja ću sada da uradim tehniku sa kačenjem njegovog tela.
podlaktica i lakat ulaze. Ne možete da ga gurnete sa bridom, nego podlaktica i lakat. Gledajte, posle ovoga, podlaktica i lakat. Ovo. Znači, ovo. Pravite. Koje ide, znači, moglo je da ide u prazno, pa da se zaustavi, može da dodirne njegovo telo, ali može odavde i da dođe ovako na štap. I da ga pritisne na dobro. Tako da to izgleda ovako, gledajte. I to ne gove, dobro. Pogledajte. To ne gore, dole. Da li je tako, sad, s ove strane ne mogu da stavim, da dođe s ove strane, druge. Ne mogu da stavim na štap, a stavim na ruku. I onda moje telo radi ovo. Kada je na štapu, ja ću sad da stanem napred su više, to je ovo. Ovako. Probajte. Tako da, znači, kad pruži štap, ne može da vas, ako ne uđe nogama, ne može da vas udine. Prvo ćete da uradite kad ruka ide s jedne strane na štap, s druge strane na njegovu ruku, pa ćete onda da uradite kad ruka ide, kad kači njegovo telo sa jedne i sa druge strane, kad on malo po inerciji zakasni i onda ćete sa onim zamahom ka vratu, znači praktično svi pokreti su identični, samo u zavisnosti od toga kako se kreće njegovo telo, onda radi. I partner ide pun zamah.